E, znate ono kad kažu kao je nekad je sve bilo bolje, nekad je i muzika bila bolja, mislim da je to, govore ovi matorci koji žale za svoju mladost, treba pustiti ove mlade generacije da imaju svoje idole i da uživaju u svojoj muzici. Zbog toga postoji nova scena na Studiju B gde upoznajemo sve te mlade i pametne ljude. Ivonja Fali i Miodrag Mića Jakšić u Prelistavanju, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Je li tako, a? Tako je, tako je. Scena je odlična, znači prezadovoljan sam novom rock scenom Beograda, pa i Srbije, ali mi obrađujemo u ovoj emisiji beogradsku rock scenu, mlade bendove, dakle oni su žanrovski potpuno različiti od tih desetak emisija koje smo do sad uradili. To je fenomenalno taj raskoš te nove scene, ali ono što je bitno, oni su muzički i energetski toliko jaki da prosto presrećan sam što smo im dali šansu, bar kroz tih nekoliko pesama koje će kroz emisiju našu uživo svirati, da se afirmišu na taj način. Tako da, jedan lep iskorak čini mi se za beogradsku scenu. Studio B svojim kapacitetima je u potpunosti stao iza toga. Urmus, Udruženje rock muzičara Srbije, što je jako bitno. Dakle, imamo tu dobru vezu i saradnju sa jednim značajnim udruženjem muzike i tako i naša energija, naš entuzijazam. Lijepo to baš teče, znaš, baš teče. Teče, da, da. Pa dobro, dobri ljudi, dobra atmosfera, dobar ambijent. Ali nekako nismo ni zaboravili, mi će taj segment isto pokriva to što kažeš, nismo zaboravili ni te stare kuke. Ako mogu tako da kažem, kada je rock'n'roll u pitanju, ljudi koji su nekako istrajali u toj ideji koji zapravo žive rock'n'roll. Tako da smo ugostili neke divne ljude do sada. Gledalci Studija B imali priliku da pogledaju to novogodišnje izdanje, gde su onako nizala značajna imena vezana za rock'n'roll. U ovoj prvoj, u 2018. smo razgovarali sa Borom Đorđevićem i mislim da negde je dobro zapravo spojiti to iskustvo i mladost, odnosno super je da oni čuju kako bendovi zvuče, da im daju neke odnosi. Da, svakog ponedeljka u 8. Da, svakog ponedeljka u 8. Da, jesu mi nekako ovde u Beogradu nekako odrastali na, ne znam, Breakersima, Orgazmu, EKV, Disciplina Kičme, to je otprilike bilo. To je bilo. To neko često jezgro. Jel postoji sad neki bend, neka pesma koju ćemo slušati za recimo 40 godina? Pa ja mislim da postoje, vidiš, Repetitor se već polako izdvaja kao bend koji, čini mi se, ostavit će traga, na primer oni. Ali mi nismo svesni, recimo, da je i taj Del Arno bend koji mnogo dugo postoje, ako može tako da se kaže, pa i on je ostavio značajan traga i dan danas sviraju, ne znam, ajde, uslovno rečeno, Blockout koji je postao vrlo važan kultni beogradski bend koji je, eto, na primer, danas svirao. Sad i Nikola se odvojio, ali opet to je ta ista energija, da tako kažem. Kanda Kođe Nebojša. Da, Kanda Kođe Nebojša koji dugo postoje, a opet ih svi računaju kao tu. Tu su oni naši, oni kao da su tu normalno i rade. Dakle, čini mi se da je scena žilava, što kaže, trudi se, momci. Evo, imat ćemo, pomenuo si Pati Breakers, u jednoj od narednih emisija gost nam je Anton. Dakle, možda najbolji naš gitarista živi danas, tako, predstavlja svoj novi album, baš u emisiji Nova scena. Vrlo, vrlo zanimljiv album, nešto drugačije, jer Anton peva prvi put, tako da je zanimljivo. Pogledajte tu emisiju i vidite. Jeste. Tako da ima puno godina. Prije jedan pritom sa našim Zoranom Rakićem i ne znam kako smo došli do Davida Bowie-a i on, pošto sve zna i sve pamti, on se setio da je Heroes, recimo, nastao pre 40 godina. I valjda smo nešto pričali o borbi malog čoveka protiv velikog sistema, baš smo došli do te pesme. To je nepromenjivo. I sad kao, ok, kao tu pesmu slušamo i posle 40 godina. Zato sam pitao, da li kao neku od ovih ćemo slušati i kroz 4 decenije? Pa ima, mi smo se naslušali dobre pesme, ne znam, grupa Trnje je, recimo, njih smo snimajući emisiju onako nekako uspeli da akcentujemo kao te, imaju te ono himnične pesme sa refrenima, onako vrlo lako se igra uz te pesme, mislim da recimo oni se možda izdvajaju. Imamo Nemezes, jednu zanimljivu grupu beogradsku koju čine sve devojke, dakle 4-5 devojaka. Da, vrlo zanimljivo, recimo, da. Kakadu Luka. Od prilike, beogradski Kakadu Luka, pa ni blizu. Da. To je jedan malo onako više hardcore band, ali mislim zanimljivo samo po sebi, to teško je naći 5 kvalitetnih devojaka muzičara, muzičarki, jel? Koje mogu da se uklope, koje mogu sve te svoje odnose prema svetu, probleme i to da
usmere u jednom pravcu kreativnom da stvore. Dakle, i bendi dobre pesme i mislim da od njih se može očekivati dosta. Ne znam, Ravne kamene, već dosta potvrđen bend prethodnih godina. I da ne demotivišemo sve ove ostale. Ne, naravno, pa dakle sad onako na preskokce hvatamo tu šta smo snimali, ali bit će tu još, snimat će se ta emisija, dao će Bog. Trajeće i uvijek je taj izazov, možda i nekog takvog. Zanimljivo, imali smo goste, ove sjajne naše rock kritičare koji danas traju, koji povezuju scenu nekada i scenu sada i njihove analize su jako važne za sve nas pa i za gledalce malo da... Dakle, oni otvaraju nam u stvari malo sada vidike i daju pravce kretanja tih novih bendova sada sa tom svojom novom muzikom, upoređujući sa nekim. Bendova, načina prezentacije, šta je sad... I dosta se priča o EKV u emisiji, nekako pričajući o beogradskom rock'n'rollu, njih nikako nismo uspeli da izbjegnemo i ne želimo, jednostavno gotovo sad... I nemoguće, i došli smo do toga da ih je nemoguće izbjeći. Mnogi mladi bendovi imaju uticaje, mnogi rock kritičari i novinari pišu knjige o njima, publikacije, tako da smo, valjda se kroz svaku emisiju povlače i Magi, i Milan, i Bojan, i ostali. Da. Mićo, sad nekako si aktivan na najrazličitijim mogućim stranama kulture. Počela mi je nova godina, radno više nego... Radno. I da su bi volao. Da. I evo stigao si iz Istambula i to mi je sad ovaj... Sinoć. Da, hvala ti na tome što si odmah ovoga jutra već sa gledacima Srbija B i sa Vladom i sa mnom. I ovaj divan povod. Pa jeste, ja sam bio u Istambulu, predivan grad, kao što znate, to je jedno čudo od grada, 15 miliona stanovnika iz tri dela, ono... napravljen. Neverovatna energija. Da, neverovatna energija, ali ja sam išao jednim sjajnim povodom, tamo mi je objavljena knjiga izdavačka kuća iz Istambula, Čop je objavila knjigu mojih izabranih pesama na turskom, engleskom i srpskom jeziku, dakle trojezičnu knjigu i išao sam tamo, imao sam tri promocije ove knjige. Lepo priznanje. Ne si bio u kakvim prostorima, s kojim ljudima se tamo šuče? Potpuno tri različita prostora, to je nevjerovato. Prva promocija je bila u njihovom, to je njihova kultna kafana, dakle, gde su dolazili svi najznačajniji pisci u azijskom delu Istambula, gde su dolazili svi, Hataj se zove kafana, zapravo se, pošto bi zvijednik se dobro, Kataj, ovo je Hataj, tako da sam zapamtio. Dakle, Hataj, da, kafana, a nije Hajat, Hataj. I tu je njihova najznačajnija kafana prostor, dakle, to je jedan više kulturni prostor, gde su dolazili svi najznačajniji njihovi pisci, novinari, i glumci, jedan je bojevski prostor i bilo je fenomenalno. Ovo je izdavač je prezadljen koliko uspeo na toj promociji, prvoj promociji te knjige, da proda knjige. Knjige inače košta 10 ovih lira, a to je negde oko 250 naših lidera. Tako da je prijamčima svima u Turskoj da kupe i on je štampao prvi tiraž 500 i to je otišao već preko 100 komada na prvoj promociji, što on sve, pošto je srećan, jer izazov je to, znate, nije njima srpska književnost tamo bliska, ne znaju oni. Ja sam prošle godine dobio tamo jednu zanimljivu i vrednu nagradu. Eto, za godinu dana oni su se odlučili da štampaju knjigu. Izgradili smo valjda neku tamo publiku i uspeli smo da dođemo do ove knjige od 18 pesama. I ona je u toj biblioteci svetske literature, znači svetske poezije, gde oni objavljaju pisa i svetske. Ja sam po 18. knjiga poezije. 18. knjiga poezije. Zanimljivo je. Mislim, bilo je lepo. Onda drugi prostor je bio u jednom fenomenalnoj srednjoj školi i to je kao jedan kampus u Istanbulu. Takvu srednju školu ja nisam vidio, ne postoji. Tu stvari, to je i osnovna i srednja škola, ogroman prostor. Gde imaju sve, i sportske sale, i bazene, i deca su tu po ceo dan. I ogromna sala sa, ne znam, kao na primjer naša braća Stamenković, odnosno Pavelo, Vlada Divljan. Znači, eto, otprilike u takav nešto što je kod nas gradski, to je u stvari pripada jednoj školi. I to je bila prepuna sala, bili su srednjoškolci, bilo je sjajno. A treća promocija je bila u jednom ovom luksuznom hotelu, Elite World Hotel, kod trga Taksim u tom, ajde, kažem, u smorečnom katoličkom delu Istambula. Dakle, opet na jednom potpuno drugom nivou. Dakle, od kafane do, ne znam, do zlatnih reflektora i svega što je bilo to na tom trećem. I tu je bilo nešto onako svečanije, tu su bile zvanice na toj promociji vrlo onako sređene sa lepim mašnama i tako je zamislio organizator i bilo je zanimljivo. Lepo. Ja sam njima recitovao, bilo je tu puno drugih gostiju i tako lepo je bilo.
Žena kao večna inspiracija, da, ako govorimo o tvojoj književnosti, ali vidim da je Vlada otvorio već ove stranice. A u stvari to je nastavak, dobro si ti rekla, moje knjige, možda je lepo da je pomenem, ona je izašla potkraj prošle godine, knjiga Proleće, ovo, Razgovori sa ženom, da, i ove knjizi su, u ovoj knjizi na turskom su tri pesme uzeli iz ove knjige, tako da... U stvari, iz ove knjige, na turskom su iz tri moje poslednje knjige pesama su izabrali tih 18 pesama koje su preveli na turski. A ova knjiga živi, ja sam presrećan što je ova knjiga ugledala svetlost dana, trebalo je 2015. ali eto, zbog mojih drugih obaveza, tako da i ta knjiga aktualna. Ona je, da, ona je samo srpsko izdanje, ona je tu objavljena u Beogradu, da. Lepo. Da, eto, to je novo. Ali si posetu Istanbul iskoristio da odgledaš Zvezda Efes? Nažalost, Zvezda izgubila, ali... A vidi, veliko lepo iskustvo, bio sam valjda jedini, nas je dvoje bilo samo koji smo navijali za Zvezdu. Neverovatno, znači, ja sam onako, skakali smo kada je Zvezda, taj poneki koš dala tamo, svaki drugi u odnosu na Efes. Loša igra, stvarno, baš sam nezadovoljan što je sve ispalo, ali dobro, fenomenalno zdanje, Sina Nerde dvorana, fantastično sređena. Oni imaju ne bučnu publiku, ali imaju sve te efekte kao ono u NBA. Znači imaju onog glasnogovornika, onog spikera koji stvari više navija nego publika. Oni porodično dolaze tamo, prilike, svi su fanovi, svi šalove, onako te dresove. I navijaju, kao on kaže, ajmo ruke gore, oni se dignu ruke i svi aplaudiraju. Onako u ritmu, imaju tu neku melodiju koja se non stop vrti kad je bitno i onda kaže, ajde da zviždimo gostima, onda ua, ua. I otprilike to je sve od navijanja. Nemaju onako pesme ko mi, spontane, zanimljive, duhovite, da se tu nešto kao skače. Oni svi sede i kao malo navijaju. Tako. I meni je žao što u tom ambijentu sala je bila, možda je bilo možda 2-3 hiljada gledalaca samo, što Zvezda nije bolje igrala. Nije to bio gruč gostujući teren. Da. Mislim, šteta, da. A vi večeras očekujete neku utakmicu, koliko sam shvatila? Očekujemo, očekujemo. Pa Lipijević je rekao, ja sam bio na preskonferenciji posle utakmice u ovome, protiv Efesa u Istanbulu, i na pitanje jednog kolege novinara iz Turske, zašto nije igrao Pero Antić, pošto njih iznenadilo, Pero je velika zvezda tamo, on je rekao da ima malu povredu stopala, beznačajnu, ali on nije hteo da rizikuje, čuvajući ga za važniju utakmicu protiv CD-Vite. Znači, naš trener je smatra da je ovo važnija utakmica, što je po meni užasna glupost. Bila je velika šansa da se dobije Efes, da je Pera igrao, mislim da bi bilo veća šansa. Ali dobro, ajde, daj da pobede bar večeras. Da, važno je zbog tog novog plasmana u Euroligu. Ne, ne, ABA liga je važna. Ja pripadam onoj grupi navijača Zvezde, ti znaš da Delije bojkotuje ABA ligu. ABA ligu, ali ja pripadam onoj grupi i razumem to što oni imaju, dakle sam pripadam tom sektoru na stadionu, ali ja smatram da idem na utakmice ABA lige, vodim svoju decu i mislim da je to bitna liga. Ona daje sada jedini prolaz u Euroligu i bitno nema i večeras. Večeras moramo pobediti od CD-Vite koja je sjajan tim i biće zanimljivo u Pioniru, odnosno Aleksandar Nikolić Sav. E, ja pretpostavljam da je ovo jedna od tema kada se negde sedne sa ekipom u kafani. Jedan zanimljiv tekst je meni skrenuo pažnje i da ga pročitam u današnjem Ekspresu. Rekli za Boemiju i zapravo govori o duhu Beograda koji je brušen vekovima, sopstvenom energijom u želji da bude svoj. Taj duh je odbacivao okove, prezirao zabrane i dekrete vlasti bez obzira na to kako se ta vlast zvala. Suština Boemije je ponovo poimanje slobode, govorio je Bogdan Tirnanić. I sada neki značajni ljudi zapravo za taj duh, za pesništvo i tu atmosferu, nešto što morate se složiti, sad će ovo zvučati kao opšte mesto, ali nekoliko duh nestaje, ali ta mesta okupljanja gde se stvaraju značajne ideje, gde se ozbiljno i otvoreno razgovara, nekako nestaje u Beogradu. Mićo, mi smo ljudi koji volimo kafane. To jeste, ima dobrih kafana, mislim, stvarno kafana je opstala u Beogradu, čini mi se, baš zahvaljujući, beogradske kafane su drugačije, valjda ne znam, možda... Evo sad ti mogu da uporediš na ovu listu. Da, ni blizu, stvarno. U Beogradu svaki gost oseti blisko s odmah i sa prostorom i sa konobarima i sa prisutnim i sa drugim gostima. Tu se za čas stvori dijalog, zapeva se, ono ako se ukaže prilika, prvi trenutak se iskoristi za tu vrstu kontakta i saradnje i Beograd tako živi i to je nešto što je ostalo. Ima i dalje, ne možda toliko takvih kafana, ali ima i dalje dobrih mesta u Beogradu tog tipa i to je nešto što u stvari mi treba budemo ponosni na to.
I tu u tom tekstu jako dobro, malo smo ga prelistali sada, jako dobro je naznačeno šta je sve nastalo u Beogradskoj kafani, koji su to ljudi u stvari, ajde da kažem, stvorili svoje ime, boraveći pre svega i stvaraveći u kafani, pre svega pisci i novinari. I evo, jedan od njih je i Bora Đorđević, koji dan danas to na pravi način radi, čini mi se. I evo, pomenut ćemo i tu knjigu, ona izašla koji dan pred Novu godinu, zaista je nova i sveža. I to je nova knjiga Bore Đorđevića. Delove smo čitali u novogodišnjem. Jeste, Bora je bio gost u novogodišnjem programu, ima tu potpuno novih, neverovatnih pesama kako samo on može da napiše. I ja sam donao knjigu prosto da je pokažem kako izgleda i da najavim promociju ove knjige u utorak, dakle preko sutra u 12 sati u Udruženju književnika Srbije. O knjizi će govoriti između ostalih i Matija Bećković i sam Bora Đorđević će potpisivati primjerke knjige. Dakle, svi oni koji vole i cene Boru, a vole njegovu novu poeziju, da dođemo svakakvih tema, dakle, bit će tu zanimljiv spektakl. Ono što je zanimljivo, knjiga je potpuno u boji i puna ilustrovana je sa mnogo ovih novih fotografija Bore Đorđevića, njegove porodice, supruge sa njegovih putovanja po svetu, sa bendom. Dakle, tu je Bora Đorđević u majici sa likom Vladimira Putina ispred Bele kuće u Vašingtonu. Zatvani kandiduje se za naše konzula, valjda tamo, ambasadora i tako. Vrlo je zanimljivo. Ima slika se Deda Mraza bio u Laponiji. Sliko se s pravim Deda Mrazom, pisam u pismo. Stvari, videli ste sve, pa je tako. Evo, to je Deda Mraza. Tako da, zanimljiva knjiga, svakako. Preporučujem. U Delfi knjižarama već je u prodaju. Ja preporučujem intervju zato što politiku čitamo, imamo za nju nekako vremena. Mislim, baš nedeljom lagano da sve iščitamo. Radmila Živković, glumica. Očekujemo ponovo da je vidimo. Jagoš ponovo postavlja Nušić kao večna inspiracija i bezvremenski, ili ti svevremenski pisac. Tako da ćemo premijeru Ožalošćene porodice uskoro vidjeti na velikoj sceni Nacionalnog teatra. Radmila Živković kaže, Nušić je sve boje žena dao na analizu. Još jedan dodatak, zanimljiv u Ekspresu, ja se lagano, s obzirom da je nekako u novom ovom ruku počeo da izlazi, upoznajem i sa sadržajem Ekspresa, Milena Vasić i njen intervju. Hrđenje naroda na besplatne kulturne događaje samo potvrđuje da smo željni svega. Ne postoji drugi komentar na to, nego da smo siromašni, da teško živimo, da jedva sastavljamo kraj sa krajem i da smo gladni svega, pa i lepog. Gladni smo kulture. Ne znamo da li se radujemo tome ili da tugujemo zbog toga. To je uvek, to je osjećanje, znaš, kada krenu one karte po značajno jeftinijim cenama da se prodaju iz Jugoslovenskog pozorišta, nedavno smo to beležili. I onda i to osjećanje divno mi je, zato što hrlimo toliko u pozorišta, onda mi pomalo bude i tužno, zato što nekako mislim da zavređujemo da sebi možemo bar jednom mesečno da priredimo taj odlazak u pozorište. Ali dobro, eto, to ili da poručimo smanjite cene karata. Ili da poručimo smanjite cene karata ili da mi počnemo bolje da živimo na dobro. Ma da, verovatno kad bi pozorište imala veću dotaciju onako ili države ili grada, onda bi možda i karte bile niža cena karata, ali mislim da u ovom trenutku su previsoke karte za naš narod, ali opet pozorište ima publiku, pa i uspeva produkcija da se održava. Ali ovo je super za Narodno pozorište. Čitao sam baš intervju Dejana Savića, ukrasnika Narodnog pozorišta, i ovo je Ožalošćena porodica jedna od te četiri, čini mi se, predstave naših klasika koje će tokom ove godine biti postavljene, i to je sjajno. Mislim da je to dobro za nove generacije da vide u stvari te klasike naše na sceni, ali isto tako dobro imat ćemo i nove glumce u tim novim ulogama, da kažem kultnim ulogama, pa ćemo da malo upoređujemo. To je odličan projekat u stvari Narodnog pozorišta. Si nešto ti još to izabrao iz novosti? Nisam, ja sam vrteo. Čitam ovo, pratim inače, pošto sam bio. Nisam bio tu. Da, pratio sam na društvenim mrežama to i na internetu. I sad vidim, Bujke se javljaju. Da, i dobro, mislim, ovo je super što je on rekao. U suštini on tvrdi da će predstava do kraja biti, nisam gledao, znači ne mogu da komentarišem, rado ću pogledati seriju, to je neki period vrlo bitan za našu, naravno, vrlo bitan za našu istoriju, nešto što do sad čini mi se nije ni blizu, ni ovako, a ni blizu diran i korišćen u umetnosti, pre svega u televiziji i u filmu.
I meni je to jako... Potpuno besmisleno da takav deo srpske istorije nije iskoristimo ni na jedan način. Da. A vidiš da mi malo teško te epohe radimo. Mislim, za razliku od drugih televizija, čak i nekih dokumentarnih kablovskih kanala, koji stalno fenomenalne te prave, što sa ono igrano, što animaciju, da, preseke te istorijske, i to nam je svima zanimljivo. Mislim, ja znam stvarno puno ljudi koji to vole. Neverovato je da državna i televizija uopšte kod nas to nije rađeno. Dakle, evo sad imamo priliku. Ja mislim da treba dati šansu i pogledati to do kraja. Biće u svakom slučaju zanimljivo, a hoću da kažem, i sa jedne i kritičari ove serije i oni koji govore u prilog seriji, znam, dakle, ljude sa obe strane i čitao sam i cenim jedne i druge, i to je možda dobro za tu seriju. Ja mislim da će zainteresovati i da će zainteresovati publiku da odgleda do kraja. Ja ću pogledati, nadam se da će uskoro biti. Anegdota o Nikoli Pašiću, kao jedni i drugi su u pravu, ali čekaj, kako jedni i drugi da budu u pravu kad imaju suprotna mišljenja? Pa i ti si u pravu. Da, kao to, upravo to. Hvala još jednom. Hvala tebi. Ivonja Fali i Miodrag Mića Jakšić bili u prilistavanju.